novu godinu ili Božić bez ovog divnog cveta? Mislim da ga svaka kuća ima. Zove se Božićna zvezda. Božićna zvezda. Tako je. Nađa sa nama iz, pardon, Tanja sa nama iz Nađinog kutka. I sada će nam naša Tanja u stvari objasniti, već smo navikli sve da te pitamo. A mogu ovako konkretno. Kupila sam prošle godine novu božićnu zvezdu i bila je ovako lepa crvena, dušova je roza. Dobro, imamo onaka, crvene, da. I onda prosto vremenom ti su opali, osušili se ti crveni listovi i ja sam nju redovno zalivala tokom cele godine, ali sada je sva zelena i nema jednog crvenog lista. Tako je. Božićna zvezda, ili tačniji latinski naziv je euforbija, ili drugi latinski naziv poincezija, je biljka koja zahteva malo više nege. Ovo što mi vidimo u boji, u stvari nije njen cvet, nego su njeni listovi. Njen cvet je u stvari ovaj mali, nezanimljivi deo gore, koji će kasnije da požuti, znači, to su u stvari njeni cvetovi. A ovo što vidimo, znači, u roze, ciklama ili crvenoj boji, postoji varijanta koja je u beloj boji. Ali nikad nisam znala ni za ovu rozikastu varijantu. Upravo to, znači, imamo mnogo sad vrsta koje su izdvojene raznim uticajem hemičara i ljudi koji se bave proizvodnjom novih biljaka. Šta je poenta kod ove biljke? Ona zahteva malo više nege u toku cele godine. Ali ja sam je zalivala. Pa jeste, ali to nije dovoljno. A nije? Pa šta treba da pevam? Ona voli mrak. Da, voli pevanje. Treba je mrak, znači sada najozbiljnije. Znači da bi biljka pocrvenela ili porozila, što bi rekli ti listovi, mora da bude u mraku. Tek kada bude u mraku jedno dve nedelje, njeni listovi će početi da crvene. Najefikasniji način da to uradite je da vašu biljku prekrijete nekom tkaninom. I listovi posle jedno dve nedelje počinju da crvene. Dve nedelje u mraku? Dve nedelje minimalno i ona će početi da crveni. Ona je specifična po tome, ali kažem, to je višegodišnja. Da, višegodišnja je biljka, mada dešava se upravo to što se vama desi. Znači, posle precvetavanja otpadnu svi listovi, biljka deluje kao da će uginuti. Ako budete dovoljno uporni, ako budete dovoljno zalivali, znači dobra varijanta je što si je zalivala. Jesam. Jer ona voli dovoljno vlage, znači voli puno vlage. Uvek mora da je vlažna zemlja. Jedino što ne smemo nikako vlažiti taj list koji cveta, taj list koji ima boju. Znači, potrebno je da vlažimo zemlju i da vlažimo te donje listove, nikako hladnom vodom, znači od hladne vode doživljava šok. Kada precveta, kada otpadnu svi ti listovi, znači ona se orezuje. Da bi bila bujnija sledeće godine, pretpostavljam da tvoja biljka ima još uvek ta 2, 3, 5 izdana kako je imala prošle godine. Pa ima, nisam ništa orezila. Pa da smo joj orezali, znači na vreme, ona bi bila bujnija, terala bi od ozdo, pa bi bila veća. Ali dobro je da je živa. I živa i lepa je, samo što zelena i crvena. Znači, do nove godine po crveneći imamo još malo vremena. Dobro. Znači, u mrak, pokrivanje, maženje, paženje, obavezno ono pevanje od malo prije. Ili da? Da. Ova biljka je stvarno dekorativna i shodno njenoj ceni, možda se ne treba puno nervirati oko toga. Realno, znači, jedan odrasli primjerak biljke, košta između 400 i 500 dinara. Pa i ako propadne... Lepo, ako voli da se bavi tim, stvarno je lepo, znači, da gaji svoju biljku, jer će ona svake godine biti sve veća i veća. Znači, odrasli primjerci mogu dostići i veličinu od 4 metara. Znači, ovo što mi vidimo su bebi, ove roze ciklame, mi smo ovde ovako aranžirali tri zajedno da bi imali to lepu dekoraciju na stolu. Specifično kod nje je da voli hladno. Ono što je jako bitno, znači, vi ćete kupiti biljku, uneti u stan, ali ako je jako toplo, ako je iznad grejnog tela, znači, ili radijatora, opašće listovi. Znači, idealna neka temperatura je između 13 i 18 stepeni. Naravno da svi volimo toplo u dnevnim sobama. Volimo. Kaže, malo smanjite, stavite je na prozor, znači, blizu prozora, blizu svetlosti i ona će vam trajati dugo. Znači, od prilike trebalo bi da cveta tu negde do aprila, čak i maja, znači, kada se zdravo i lepo održava. Posle toga otpadaju svi listovi, smiruje se biljka, znači rast prestaje, orežete svoju biljku, zalivate redovno i idemo, znači, od septembra sledeće godine ponovo dalje. Ponovo dalje. E, dobro, dakle, moja biljka sada ide u mrak. Kome je lakše da kupi, pošto nije skupa, neka kupuje svake godine. A ko se veže za ovu moju, kao što ja sam, u stvari, za svoju, ja se tako vežem, ne znam ja zašto, nešto mi draga. Dobro je, živa je, pa bila super, primetila i ona to. Hvala mnogo, Tanja. Htela bi još da vam napomenem samo nešto kada kupujete biljku. Kako izabrati dobru biljku? U najvećem broju slučajeva, znači u supermarketima, vidjet ćete ovako stigle božićne zvezde, znači u lepom pakovanjem, dekorativnom. I stvarno, znači, to je jako lep poklon. Umesto da negde ponesete 100 grama kafe i čokoladu detetu, vi možete kupiti domaćici nešto ovako. Šta je problem? Znači, pazite da biljka ima zdrave listove. Ja ću vam pokazati, znači, ovako,
Moj savjet je da naravno uvek kupujete u cvećarima. Vidi kako su dole. Vaši cvećari su vaši prijatelji. Vaši cvećari neguju biljke, za razliku od prodavaca u supermarketima kojima to nije posao. Tako smo i mi kupili ovu biljku, ne gledajući lišće. Znači, možete primetiti da su ovi listovi onako malo oštećeni. Nisu malo, dosta, skoro svake liste. Malo više, znači da su preživeli neki loš transport, loše održavanje, znači ili su više vlage, ili malo više hladnoće. Ništa to ne šteti biljci. Znači, kada bi birali, ja pretpostavljam da bi 80% vas izabralo pre ovu biljku nego ovu. Da. Naravno, ima divne crvene listove i dostigla je neki svoj maksimum. Desit će se da ovo otpadne. Ništa to neće umanjiti lepotu ove biljke. Vi ćete je zaštititi, ukrasiti malo, ona će izgledati odlično i trajaće vam tokom praznika. Ali kažem, odlučite se za domaće proizvođače, izaberite biljku kod vaših cvećara koji vas vole i poštuju cele godine. Bravo, Tanja, i hvala nađenom kutku i tebi. Mislim, hvala.